od tog društva, od bakinih drugara na FaceTime Dobro, često ovog se sećam. su, da, ali on nije bakin drug, Mislim, sećam se sa zrće, ne da smo rali reakciju, ne znam dok smo stali tačno. nebitno, Česu je zvao valjda na FaceTime, sad možda sam se prevario, možda nije Česa je tako. I Čodin tu Rufus, da. dola, i ja sam bacio neku foru kao, aj nek dođe Šarke ili aj nek dođe Čoda kao da se bijemo, razumeš? Ali to je ono, fora, razumete, to je Dobro. opet još jedan način mog pristupa prema ljudima, da ljudi misle kao da sam ja nešto kurčevit. Oni su mislili. Ja njega ne mogu, on se tripuje da on je istri, on bi želeo zapravo da je kurčevit, on bi želeo da ima taj gas, razumeš? Ja njega nikad nisam otio da je kurčevit, nisam mu rekao da je... Rekao sam možda da je bezobrazan i to, da je naš, da je pičkica, razumeš? Ali ne možeš da bude kurčevit, ne možeš ti da budeš kurčevit, ti da budeš kurčevit, ne možeš. Ali da sam ja uživo kurčevi, da sam ovo, da sam ono, ali svako ko zna prirodno kakav sam, mislim, Znaju gledajte, da si debil, lol. mene to, da sam ja takav, mene bi boleo kurac i kao ne bih puko psihički zbog tako nekih stvari. Na neki način je i moja greška kako sam se ja to ljudima od starta predstavljao, od starta podrazumijevam početak leta kad sam postao mega relevantan, kao šta god da se objavi, ima brda pregleda vezano za mene, nekad i milione, ali dolaze oni Šta je tu, rekao, šta je rekao? postao mega Šta je rekao? relevantan, kao šta god Mega da se relevantan. objavi, ima brda pregleda vezano za mene, nekad i milione, ali dolaze oni tu i sad, Dobro. i Čoda je baš pričao o tome, i sad on je tu bio spozvan kako ćemo stvarno da krenemo da se bijemo, brate, kao what the fuck, kao boli me kurac. I ništa tu. I dalje nisam dobio odgovor od njega zašto je odbio mene za boks meč, ali ajde. Znaš, viđam komentare ovih njegovih kidarica od 10 godina koje pišu najjači sa jednim J, svaki komentar najjači mi s jednim J, znači ultra nepismeni. Mislim, okej, da budu nepismeni u tim godinama, ali dokazuju da imaju 6 godina. I ono, dolazimo do toga da ono, bukvalno, znaš, kad pišu, ej, ovo ono, što je vaš idol Goldenito pičkica nije prihvatila moj poziv za boks meč? Ja ne znam, ali ajde. Sam ja rekao kao nemojte samo I nemaju naravno odgovor kao ni na jedno moje pitanje, jel ih jebem u glavu, ajmo dalje. ništa da snimate i pošto je mene Isto Šarki neke pišu najjači, da, Jodvan isto vriska. još letos izazvao na boks meč, ja sam se i tada držao pri tom stavu da Šarki A, evo ga odgovor. izazvao na boks meč, ja sam se i tada držao pri tom stavu da Šarki ne snima, on ne radi, ne Šta trudi se. tebe boli kurac da li ja radim? Da li je bio velik hajp oko nas? Mega jak hajp. Jeste. Da li smo slične kategorije i da li je realno da se ti ja pobijemo? Jeste. Da li bi te prebio? Prebite. Šalim se, ali mislim ne šalim se, nego kao nije to bacam foru, ali nebitno. A poenta jeste da nije bilo ni jednog adekvatnog razloga da ti mene odbiješ za taj boks meč. Bilo je hajpa, mogli smo napravimo haos preglede, tu smo s kategorijom, ja ne treniram, ti ne treniraš. Nismo išli na borilačke sportove, po visini smo slični, ja sam malo više od tebe, ali to je to. Ne kontam zašto me nisi. Ne čuješ se. Ma bre, dojga. se ne glumi ili kako to da objasnim. Ne glu... Vot, šta priča, lik. Bra. Ono u čemu je talentovan, što zna da radi, ni u tome se nije Opet se vraća na moju glumu, lik. ostvario. I onda, i on želeo boks. Jao, znate što je jedan lik na TikToku ljudi napisao u komentarima, ne bili kao mene u kanalu, zamislite koliko su glupi njegovi fanovi njega još više ubijaju, njegovi fanovi još više njega ubijaju, on ima toliko glupe fanove da oni njega kanale, jel kao oni ga reprezentuju kao njegovi fanovi, burez, ja bi se odrekao da ono, fanova, da imam fanove kao Goldenito Kunenc, znate što je napisao ja njegov fan? Ja sam probao vino Šarketovo kao Šarić vino, baš je sranje, a moje vino nigde nema u prodaji. Zamisli koliko je lik lupio glupost života. Lik ispucao da je probao vino koje nije mogao da proba. Zamisli koliko oni lažu i koliko se trude samo buraz ono da me diskredituju. A buraz glupi kao četiri kurca. A buraz. Čitati komentare Goldenitovih fanova kako mene prozivaju je kunevam se nešto. Ono, nešto najbolje. Ja treba da unajmim čoveka kog ću da plaćam svako jutro, da kad se probudim, on mi čita 10 komentara najglupljih, ono, od prošlog dana, ono, highlightovi, glupih Goldenitovi komentara, da me probudi, ja da se nasmijem i da mi krene dan, ono, punim plućima, razumete, kuna nas. Najgluplji, sigurno najgluplje fanove imaju oni s imi. Sto, potpisujem, jedan kroz jedan. Meč, jer bi se on Jedan samo kroz za to jedan. pripremao, a ja sam od početka i onda i on želeo boks meč, jer bi se on samo za to pripremao. On bi želao boks meč bi se samo za on za kao samo bi se kao pripremao za to zašto bi on kao imao vremena pošto ne snima i sve to.
Znači, u prevodu, bio si svjestan da ću da se spremim bolje, pa si se usro. Ne konta mi dalje zašto nisi prihvatio. A ja sam od početka leta kad sam odlučio da otplaćujem auto Koji izgovori, bat? brr, krenuo. Brate, oni ne smiju da piju vino koliko su kidare. I to isto, o tome nisam ni razmišljao, ali to isto, brate. Jako da grizem, ljudi, ja sam krenuo mnogo da snimam. Moj mesečni trošak je, plaćam majici, ono, odlučio sam to još pre 15 meseci, sećate se mog videa, svakog meseca kiriju račune, to je jedan trošak, drugi trošak je svakog Jel kasniš? Nema ni 10 minuta kako smo pali live, ne kasniš. meseca otplaćujem C43, Pa znam tebe uživo, ti si mu dao vino, to ti kažem te, da. treći trošak je gorivo, što je generalno Bro, posle tradicije, da, definitivno. dosta skupo, kao zvuči smešno, ali ne znam koliko mi je, znači Šta 300-400 eura se mesečno. pravda lik? Oh, big mistake, ljudi, izvinite, velika greška. Nisam na I 1.25. četvrti trošak je da živim, i peti trošak da ulažem u klipove koliko mi para ostane. Znači, Dobro, ne kontam zašto ova priča, nerviram se. ne, ona tri Tvoj troška su klip je toliko besmislen. obavezna, razumete me, a u klipove ćeš uložiti koliko možeš. Ja sam u nekom trenutku rekao, Ali ti klipovi su ti napravili da možeš da imaš te troškove, znači da su ti klipovi valjda prioritet, jel ti oni donose pare? Ne kontam kojom logikom lik razmišlja, ali dobro. Nećem da snimam Mr. Beast content. I šta je to sad značilo kao Mr. Beast content? Ja sam početkom leta imao određen biznis model preko kog sam želeo da pravim jako fine pare, ali to nije uspelo. I onda nisam mogao da uložim puno para u klipove. Ali To nevjerojatno koliko si pravda, nerealno, je nerealno. bilo jako dobro osmišljeno, tako da mi YouTube na neki način bude hobi, da ne zavisim od para od YouTube-a, jer ja trenutno zavisim od para od YouTube-a, jel tako? Nije mu Tako je. bitno da živi. Ja sam hteo na osnovu tog biznis modela Ne, ne, on 100% samog sebe kanali što postoji. da snimam samo Sigurno. bolesno dobre klipove, ali ti ako imaš pet ozbiljnih troškova svakog meseca moraš prvo to da namiriš, tačnije tri, a ova dva su dodatna kao da meni za život i za, jer kao ja nekad mogu da odem u restoran da potrošim 50 eura, nekad mogu da jedem kod kuće da napravim za 230 dinara, tako da sve zavisi kako napravim pare, što bi se reklo, jer to je vrlo relativno na YouTubeu, znate već, tako da te tri stvari ja moram svakog meseca da namirim, da bi niko ne pitao da li imaš za auto, da li imaš za kiriju, za taj stan. Može jednom Porsche govnju u Maravicu. Ako donirate la Porsche govnju u Maravicu. I to još jedna, to je loša stvar. Ali neko je napisao nešto, šta se utri po ovoj šarke da je glumac nešto. Neko je napisao njegovih ovih kidarice. Ma da, realno sranje glumi. To sam ja rekao, zato ljudi imaju potpuno Brr, brr. pravo da govore kao kakav Mr. Beast content. Pa, to je ono što sam ja želeo da uradim. I zapravo u tom Discord callu, kada sam ja sa bakom prostom pričao, ja sam njemu rekao, ljudima u zadnje vreme samo konstantno fleksovanje ide im na nos. I to je istina, jer ljudi su u tom trenutku mene podržali kada sam to rekao, jer je samo fleksovao kroz klipa. Ja sam mu rekao, Niste ljudi podržali, podržali ste tvoji fanovi da si rekao i da je dobra govnjava maravica da se pojede, oni bi te podržali, kontaš, znači niste tebe oni podržali. Niste tebe ljudi, nemoj ljudi da pričaš, nego tvoji fanovi i to nisu ljudi, to su kidar od 10 godina, tako da nemoj lupiš. počne da radiš Mr. Beast content i vidite, nakon par meseci on je i počeo da radi taj content, content darivanja nečega, jer najbolji youtuber na svetu radi taj content. Ja sam želeo to rekao, jer je samo flexao kroz klipa. Ja sam mu rekao, počni da radiš Mr. Beast content i vidite, nakon par meseci on je i počeo da radi taj content. A, baka je počeo da radi, zašto si mu ti dao ideju? Bravo, svaka čast. Content darivanja nečega, jer najbolji Respekt, youtuber na ljudi. svetu radi taj content. Ja sam želeo prvi to da radim, međutim ja nisam uspio van YouTube-a da mesečno pravim te ozbiljnije pare. Iskreno, ono šta, pokušao sam taj biznis i nije ni bitna priča On skoro. mu je rekao, on mu je rekao, ljudi. On mu je rekao. Znate ko mu je rekao? I znate ko je tu? To je Goldie. Poenta je, ne možeš u svakom biznisu i u svemu što radiš u životu da uspeš, tako da nisam mogao da snimam te klipove, iako sam ih najavio baš nakon mog rođendana, hype, auto, pokrenem to, krenem sa ozbiljnijim klipovima, dignem sve na veći nivo. Ja sam digao hype na ozbiljniji nivo, ali Goldenito bi tu usro od batina, i ja isto mislim, majke. te klipove nisam uspeo da snimam zato što nisam ispratio to novčano. I realno lik je počeo da snima i te klipove nakon nekog vremena. Znači ja sam tačno za sve što sam rekao bio u pravu. Ali dobro, nema veze, idemo dalje. Dolazimo mi na Zrće i ja tu njima govorim, nemojte kao ništa snimate, možemo da popričamo, ja sam Šark. Nemojte ništa snimate, ja, evo, ja upalio 4 kamere, znaš kao, nemojte ništa snimate. Lik, ono, hitting his main character, buraz. Lik je istripo da je previše, buraz, ono, previše bitan, buraz. Je to rekao, gledaj, mi možemo da napravimo box match, ali ako ću ja lično imati neku dobit od toga, jer ti realno... Logično da ćeš imati dobit od toga, znači imat ćeš sigurno bi uzeo neku lovu i to dobru lovu, ne ono 100 evra što si ti davao buraz Stevici u box meču, nego bi napravili dobru lovu, razumeš? Ne bi sigurno ni ja tuku ispod, pa, ne bi se sigurno tuku ispremao par meseci ispod 10.000 evra, ja lično, verujem da i on, tako da, dobre pare bi imao, bio bi hype, nemoj da kenjaš Goldenito, i dalje nemamo, i dalje nisi dao dobar izgovor što si odbio moj box meč.
Kaže Markomanski, ljubite brat s 5 eura, kaže Mr. Beast content dariva 5 limuna. Ne, ne, lik je prešao igricu sigurno, brate. 50 grama za 30 ljudi. Da, da, 50, pola kile kulena, da. No, ne snimaš, ti se trenutno ne cimaš i ne trudiš oko klipova, ja često snimam i... Nebitno je, ja ne može lik buraz, ne, lik je retardiran sigurno. Znači, koga boli kurac koliko se ja zapravo trudim ili ne? Da li ima hajpa i da li može to se napraviti da bude brutalan box match? Može, kraj, nema dalje izgovora. Sve posle, sve van tih priča i to nešto, ti da izmišljaš neke, nešto ti da sad tražiš neki argument, to je sve glupost, znači sve to pada u vodu. Hoću da... Samo si usor, si pička, si to je to i znao bi da bi ti polupao glavu i to je to. Pošto kao ti generalno ako snimaš jednom nedeljno, ti imaš brda vremena, svi youtuberi koji snimaju jednom nedeljno, ljudi oni su ono, ako nemaju ništa sa strane, mnogo free... Ne su ni duše live-ujem svako, okej, čudan. Free vremena imaju, ja treba da odvojim 2-3 sata ozbiljnog treninga, moram mnogo da spavam, daj da upalim auto opet. A, on nije mogao da se spremi na vreme, ili ne bi imao vremena od Mr. Beast contenta, pa zato odbio box match. Usraću se, bro. Moram mnogo da spavam, moram da... Prosto ja hoću da imam neku dobit od toga, ja bolestan hype imam, ja sam tad imam... Ti bi dobio da si izgubio meč i dobio bi sigurno pare. Napravili bi da obojice zaradimo, makar... Ono, pobednik bi dobio nešto više para, ali gubitnik bi su dobio dobre pare. To je kao kad sam bio bato... McGregor i Khabib, ti misliš da obojica ulaze u ring kao ako dobiju, uzimaju lupom 50 miliona, ako izgube ništa. Pa buraz, oni svako dobiju i pare. Napravili bi mi da dobijemo i ti ja pare. Znaš, ne bi niko ulazio s rizikom da možda pukneš, dobiješ batine, još te sprda ceo Balkan i još nis dobio pare. Dobio bi sigurno lovu. Nego se ti usro, to ti je to, reci, ja sam pička, goldenito, ja sam golden pičko, usro sam se, tako no, svaki TikTok milion, to osim, to je to, dovoljno. Ajde, neku dobit od toga, ja bolestan hype imam, ja sam tad imao svaki TikTok milion, osim stilje dovoljno. I ja imam i dalje toliko na TikToku ima. Ajde. 600.000, 500, 700, 800 milion. Da napravimo da to ide u nekom pravcu, da mogu da zaradim neke fine pare, ja bih onda te pare uložio u content i digao bi svoj kanal na novi nivo. I postavi se ono Mr. Beast, da, za ovo sam ja ljudi kriv što nisam, da sam ja više snimao, on bi pristao na box match i onda bi on zaradio više para i onda bi on, mogu da radi Mr. Beast content i ne bi se povukao s YouTube-a, ovo je zapravo ključan trenutak, sad provaljam. Te kako, niko zapravo od vas nije ni znao ikada, od kako sam ja na YouTube-u, kako ja razmišljam, evo sada čujete, kada ozbiljno pričamo i kada sam bukvalno napravio podcast, ali jebi ga, pričam, ko zna koliko već. Ja sam od toga htio da napravim finu priču, međutim, on je to krenuo oko drame, oko ovoga, onoga, i u tom trenutku su oni krenuli nešto da vređaju, da provozivaju, pošto njih je bilo 7, ama mi... Ti si kriv jer je on odbio, pa da, pa logično, uvijek sam ja kriv. I ja smo sami došli. Šta je rekao? Nešto, da vređaju, da provozivaju, pošto njih je bilo 7, a mi minju, ja smo sad... Jeste, nas je bilo 400, bato. Nas, 300 Spartanaca i vas dvojica mučenika jadna, koji ne znam kako ste se tu našli, stvarno. Ja zaboravio sam nešto, čekaj sekundu. Ne znam kako se mogu da krenem da radim reakciju bez Rolexa. Kakva ključna greška. Kakva ključna greška. A nije bilo nas 7, bili su Čoda i Česa tu i tipa dolazili su među vremenu, što je s kamerom, evo ga. Dolazili su među vremenu, tipa Panjković, Vaj i to, ali svako od njih je bio neutralan, niko se nije mešao i to je to, znači, vtf, koliko kasnim, 15 minuta. Sami došli. I oni su tu počeli nešto i mene da sprdaju kao... Nismo te mi sprdili, Goldenito, nego lepo reci da tvoj drugar Maminjo govorio kako ćemo jebati tvoju sestru. Ovo nisu moje reči, rekao sam da neću da ti prozivam sestru, ti meni nisi niko prozivao, ja nemam potreba da ti prozivam bilo koga. Neću ti prozivam ni Ćalate, neću nikog da ti prozivam. Prozivam tebe. Znači evo reci, priznaj lepo šta je i ko pričao. Niko tebe nije turirao tamo. Niko, ti ja smo najnormalnije pričali. Ti si mi izrirao na trku, ne bi da to je neka druga tema, to sam već pričao. Tebi je, znači sedao sam ja na čelu, sedao je desno od mene, si ti sedao i sedao je... Ne, ili je sedao Maminjo pa ti, ili ti pa Maminjo, tako nešto, sedali se desno mene, vas dvojica. I Maminjo je dobacivao Goldenito, dobro se sećaš, a samo priznaj, nemoj da lažeš. E, Šarki, hoćemo jebat Kristinu Bartoš, njegovu sestru, ono ćemo je karat. E, tako je bilo, samo to, priznaj, lepo reci, izađi na YouTube ili TikTok, Instagram i priznaj to. Nemoj da lažeš više ljude, razumeš? A kao što vidiš, bila je svedoka i ako treba dovešću svedoke da potvrde priču, da ne bude da izmišljam nešto. A kao što vidimo, uopšte nije čudno da se to zapravo desilo, zato što je isti taj Maminjo pisao Luki Silnom da će jebati Kristinu. Tako da, već momak Maminjo ima istoriju da piše da bi jebao, ono, sestru svog drugara i to javno. Hvala. Ponovo sam, ono, ugasio, razumete?
Nemoš to na mene. I spominjali su kao moju familiju i to klasika, ono što baka prase. Maminjo je spominjao tvoju familiju, retarde glupi, retarde majmunski, majmunoliki, retardirani, ne laži. Spominjao je jebeni Maminjo, tvoj drugar je rekao da ćemo da karamo tvoju sestru. Niko nije dobacivo, niti te turirao za porodicu. Nemoj da sereš. Prije 6 godina govorim. Elma, hvala na subu, Emanuel Damjanov, hvala na subu. Porodica se ne dira, a sad... Porodica Bre, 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 se... Šta pevali, bre, šta mi peva ovde? Šta mi peva ovaj goldenit? Stalno poziva svima, i Kijevu, i babu, i mamu, svima proziva porodicu, onda su oni na kontu njegovog druga, isto tako meni nešto krenuli. Dolazim ja u Novi Sad, sin i ja u... Niko ti nije prozivao, ne laži, ne laži, ne laži. Teretani i svi mi meni kaže Čiji kao... su on čačka ovako nešto? Naš, on ga tu, naš, nije on sigurno šta priča. Kao je listina kao da ti neko lupio šamar na zrću. Šta? Dolazim ja u Novi Sad, sin i ja u teretani i svi mi meni kaže kao je listina kao da ti neko lupio šamar na zrću. I eto, znači, još jedna stvar, ja sam ga pitao samo ko ti je to rekao, ja se ne sjećam da li on meni rekao što, ali ja, šamar u par dva što se kaže, znači, još jedna stvar, ljudi, da li razumete što hoću da vam pričam, kad su svi protiv vas, Da, mi smo spinovali priču da tebi neko lupio šamar. Boli me kurac da širim. Evo, lik za šta god se desi njemu loše, on okrivi nas. Mi smo mu krivi za sve, buraz. Mi smo mu za sve krivi. A uopšte nije možda moguća situacija da je neko random to bacio spiku i počeo da širi zato što te negotivi, zato što si antipatičan ljudima i retardiran. I on su počeo da šire tu priču, ne bili buraz te ono sprdali ljudi, razumeš? Prestani buraz da kenjaš ono. Jesam ti ja za to kriv, ne razumem. Vrlo lako, ovako neko može nešto da izvuče iz konteksta. Jel tako, tako je. Ja tu Isuse. gledam rekuke, jebote ono, svi hoće da ocrne šta god da Goldenito radi, svi hoće da ocrne, pričam za ove kao, mislim, jedan pored Cimija i mene, šta, imamo samo na YouTube sceni te bako i bakine drugare, ovi Evo, opet smo mi krivi. ostali snimaju za dosta manju decu, Dextrog, Bracu Gajića, oni imaju potpuno odvojen community, tako da kažem, sem mene i Bojana, koga tu ima, brate, svi će oni da me isprozivaju, kad sam ja krenuo. Ali ovo, jel tako, tako je. Da, to je najjače što lik samom sebi buraz, ono, potvrđuje, ono, pitanja zato što nema niko drugi da mu potvrdi, zato što lik laže, lupa gluposti, ono, buraz, samog sebe maže. Na njih, a pritom sam vodim tu bitku. Da se vratimo na taj boks meč i peta stvar, mene baka prasa tu izaziva na boks meč. Ideće gotovo, okej, čudat ću. Kako god hoće može da se pobije, ovo ono, baka, šta je rekao, baka... Šta si se frame, šta šiše frame, šta bre, šta pričati? Šta je rekao, muđa, godinito, svi mi mislim da je tako nešto lik rekao. Ja tu gledam reku, okej. Boks meč, rekao kako god hoće može da se pobije, ovo ono, baka, šta je rekao, bak, šta je rekao, muđa, godinito, svi mi mislim da je tako nešto lik rekao. Mislim da je tako lešen lik rekao. Ja tu gledam reku, okej. To je već bilo zanimljivo, to je već bilo malo zanimljivo. Dobro što nisi onda njegov pristao na njegov meč sa bakom, ako te on izazvao, buraz, objasni se. Opet. Jer od toga može nešto ozbiljno da se napravi. A što nisi napravio kad ti izazvao? Realno, ja sam i dao intervju, zvao me neki portal, ja... Pogotovo s njim još više para bi uzeo. Ti si dečko, bre. Ja sam dao intervju, realno ljudi, od toga može ozbiljan hype da se napravi. Ja da napravim sa Riđijevim trenerom, ljudi bi pogledali, ali kao... Nije bio bi buraz, pogledali bi se Riđen. Evo, kao što tiše Riđev trener Luka Silni, ba to grmi na društvenim mrežama trenutno. Baš i u hajpu, tako da nema sreće. Širu masu bi voleo kurac, da li razumete? Lik se pravi da ne zna nešto, a sve znaš. Šta? Komentar. Ovo čak nije ni za buo, ovo what the fuck. Jer ja gledam, ako sam već preozbiljno zagrizo i kupio sam auto koji ja moram da otplaćam, ja sam tehnički kupio auto koji ja ne mogu sebi da priuštim. Vremenom će biti moj, ali razumete. Jel na rank culum ili culum, hvala na subu. Ako sam već na najviše zagrizo što mogu, grizem još jače, brate, bolje da napravim boks meč sa nekim koji tu koji 100 godina, razumete, ne relevantan neko, nego da pravim se nekim lukom i onda... Evo, ja sam bio relevantan, pa nisi odbio si boks meč, jel ti neki izgovor si imao da kao, zašto ja nisam snimao, kao, što te boli kurac, jel bi napravili hype, napravili bi, to je to, nemoj da sereš. Da li razumete? I plus što me proziva... Lik za svakog je imao ono izgovor što se nije tukao s njim. Pa mi smo dobri. A ono što nisam rekao, onaj moj drug TikToker što je snimio, šta li ti? Ča, on je išao sad u Makedoniju. Isto kad ja da chillam, brate, za doček nove godine, u Nišu ja sam mu rekao, brate, ti si ispo pičketina, ja sam mu to rekao, ili sisa, ili šta sam mu rekao, kao, mi smo dobri, a ti tu nešto kenjaš, i on meni kao, pa ajde da napravimo boks meč. Brate, tebe niko ne zna. Ne, ljudi, to je isto, kako sad to da vam objasnim, kao da se McDonald's Ubiću se. takmiči sa nekim restoranom iz Indije. Sa...
To je Goldie. Nekim, brate, fast foodom najmanjim. Da li vi mene razumete? Zašto Teodoro Đukerović ne snim... Sebe lik. Lik stvarno istripao da je main karakter, kunam se. Mi fit sa ne znam kim. Ko? Sa njim. Da li vi mene razumete? Zašto Teodoro Đukerović ne snimi fit sa ne znam kim? Sa nekim, sa nekom pivačicom, niko je ne zna. Prosto Andrija, hvala subu. Ljudi da rade Nik, sa nekim subu. Koje, prosto da su tu negde slični, aj tako da kažem. Ja je to što su svi opomili na Bogdanita, to je i okej, okay, razumeš. Nego što, moji ljudi kreću protiv mene. Luka, realno, bio je moj čovjek zato što snimao vlog kao... Bio moj čovjek, da videli se jednom, on je njegov čovjek, oma, vi ste ono, samo što se kumili niste. Samo što te on je krstio buraz i ono. Koji nikad naravno nije objavio kao, evo ga ljudi idemo na taj lagani box match, snimao behind the scenes, profi kao ono što je snimao. Lupte like, lupte sub, dobro si nas live. Snijem, ono, potpuno ko lik prema meni, a vama zabija nož u leđa. Riđi, zabija nož u leđa. Pa nije, jeste. Pa nije, jeste. Najjači je, majke mi. Goldie je najjači, najjači, sigurno najjača osoba. Sigurno, sigurno. I govori, vidjet ćete pravu istinu, brate. Počet ću da ga gotim, buraz, majke. Te kakva prava istina, nek ne udari kamiona ako sam bilo šta slagao. O, još kamiona. Upišite oni naš counter za kamiona, još jedan kamion. Oni sad mogu nakon ovog videa da vam iznesu neke fake dokaze, ali, brat... Kakve fake dokaze, druže? Sve crno na belo. Te mene ovo sve nebito... Vi... Izazvao sam te na meč, odbio si. Pička si, kraj priče. Nema, nije, nema teorija zavere, tako je kako je. Žam je stvarno, ali ono, 50.000 kamiona. Pa nije baš lika, ali ima na 20-30-40. Morate da shvatite da me ne bi ovo potres... 28 kamiona i autobus, okej, okay, to je to. To sve toliko, da ovo nije tako, da su svi protiv mene. Ne, ovo sve ne bi to, vi morate da shvatite da me ne bi ovo potreslo sve toliko, da ovo nije tako, da su svi protiv mene. Dobro. I mene i potreslo su svi protiv mene, buraz, mislim kao ne kapiram poentu ove rečenice, ali ajde. Petrić, teo, hvala na subu. Perun Panić, Nadir Bajić, Ognjen Ognjen, hvala na subu. A pritom, ne zaslužujem da ljudi misle da sam ja neki bahati idiot, brate, pa meni ništa... Ni zbog tebe toga ljudi krenu da prozivaju tebe, ljudi prozivaju godinama unazad. I to ne ni zaslužujući meni, niti bilo kome. Tebe bre ljudi negotive, buraz, cringe si. Svakom ko ima preko 16 godina, ti si njemu cringe, u 99% slučaja. Što ti si cringe, si takav si, cringe si, jebi ga, prihvati. To je to. Para sam zato te ljudi prozivaju, buraz. Ne prozivate niko zato što mu je dosadno. Sad ću ja da uzem da prozivam Golditom. Ne, buraz. Zašto ne prozivaju onda... Ne znam, u tim količinama koliko i tebe, sve ostale burac. Što si ti zapao za oko, to je to. Ne ostane, ja nisam bahati idiot, ja sam napravio marketing i meni ništa... Ti si kurac napravio, jedan mjesec ne ostane. Šta znači napravio marketing? Ne ušteku, ja tačno koliko imam, toliko i potrošim, jer ja to iskalkulišem. I za klipovi, za ovo i za ono. Ljudi, vi mislite kao, Goldenito zgrno 148.000 evra i kao lagano mu je. Znate, iskreno da budem s vama, ja se borim svaki mjesec, ali kao... Da li će neko tebe da pita? Ljudi bi samo hteli da propadneš. E, ti si sad propao. Ja sad, brate, ako prestane da snijem... Ja iskreno ne bih želio da Goldenito propadne, ali on uvek imam content sa Goldenitom. Mislim, imam i ja i gledalci bez Goldenita, ali s Goldenitom imam jači gledalci, ali buraz, ljudi me smješta kako ga turiram, tako da... Evo, kao što išli, ja uopšte ne bih želio da propadneš Goldenito, majke. Ti si propao. Jel, shvatate kakav je mentalitet ljudi? Ja da pročitavam... Oh, menja se kadar, opa. Malo komentare ljudi. Izgužena ti majica, opet gledaj. Šta su ljudi rekli? Kars, kao, hvala na subu. Scary 28, Jovan Pro, Simonović Nikola, Aldonito. Gluposti što priča Riđi. Znači evo ga, ovaj TikToker pena kamer, ne znam samo da se pomerim, Ovaj lik, ne znam znate ovog lika, ovaj lik je meni presmešan. Snima sa GM Tradeom, tu ga je malo slomio, malo je ono zbog toga ono L, ali nema veze. Ali ovaj lik je ne sarkastičan, ne ironičan, nego ono ultra ironiji sarkazan. I lik je buraz bukvalno bio u fazonu, sad vam kao svima smeta, ha ha ha, i prevrištao Goldenitu. Znači ovaj Goldenito komentar protiv tebe, ali pošto si glup, nisi skapirao pa ću da ti objasnim. Sad si, uvjeran da lik nije skapirao da ovo buraz, da ga ovaj lik isturirao. Za TikToka, ali ovo je bukvalno lik. Ovo lik je ironičan bio 800 na sat. Boli kurac za sve, znači njega boli kurac i za Goldenita i za Baku Prasta, jel tako? On tu nije ni inače strani niti bilo što je imao toga. Svako ko bar malo razmisli, bude iz fazona, šta kao sad vam svima sve smeta odjednom kao. Ili je to zato što je Baka podržao to što vi mene odjednom negotivite. Kaže, ovaj dada, baš to postao... Čekaj da se pomerim ja da možete vidjeti ove komentare. Stanem ovdje na sekundu. Ili da se okrenem ovako. Ovako. Opa! Stano popularni radi nekoga, u ovom slučaju Riđi na skontu mene, onda se posveđaju sa njim i nastave sami snimati jer stignu popularnost. Ali Riđi neće ništa uraditi, vidjet ćete. 100% neće. Sava kuku, hvala su. Ništa uraditi. Znači sve ovo su posveđaju sa njim. Tada baš to, postanu popularni radi nekog, onda se posveđali sa njim.
i nastave sami snimat jer stignu popularnost. Kako možda stigneš popularnost? Ti kao juriš popularnost pa je stigneš, ne razumijem. Ali dobro, ovo je isto pokazatelj da, ono, velikog koeficijenta inteligencije u ovim komentarima ovih njegovih fanova. Mi nastave sami snimati jer stignu popularnost, ali neće ništa uraditi, vidjet ćete. 100% neće ništa uraditi. Znači sve ovo su ljudi pisali. Pa neće uraditi, nije to nikakva nauka. Jer on po meni nije ni zimljiv, ono. Pisali Riđiju, ja nemam veze s ovim, dečko moraš biti realan. Šta? Vidjet ćete, 100% neće ništa uraditi. Znači sve ovo su ljudi pisali Riđiju, ja nemam veze s ovim, dečko moraš... Ja, nemam veze s ovim, okej. Moraš biti realan. Okej. Realan, da te Guldenito nije probio, niko ne bi znao za tebe, da si pametan čuto bi bio bi zahvalan. Ne, on nije čutao. On govori kako sam ja zaradio neke ogromne pare na njemu. Ajde da uđemo, znači, što... To ima pregled, da vidimo. Box match, evo vam screenshot, crvena je monetizacija, crvena i žuta, znači žuta je zato što je neprikladno, zbog tu... Kaže, meni je ceo kanal žuta monetizacija, o čemu pričaš ti? Šta ti ti meni pravdaš sam? Neprikladni sadržaj, crvena je zbog neke muzike koju sam ja koristio. Što znači da ja ništa nisam zaradio. Evo i screenshota koliko je Guldenito zaradio od box meča. $9.02 sam zaradio od box meča. Onda drugi video u kojem je Riđi i Stevanova bokserska karijera, opet žuta monetizacija, zato što tuča, to je neprikladan sadržaj na YouTube. Ajde da vidimo koliko sam ja to na Riđu zaradio na ovom klipu. Zaradio sam 31 cent, zato što je... Peron Panić kaže, evo malo da časim Stojnara. Ljubite brat, hvala puno, nisam stavio dalje donaciju za super chat, to radim večeras, treba se čujem sa Mihom, da mi namestiš neke stvari za stream deck i da stavimo i donacije, da ne zaboravim. Žuta monetizacija. Uzeo sam ja tu neke pare od sponzora, ja sam morao da platim... Lupite like, ajmo da samo lajkova. Sudiju, svu opremu za obo... Žuta monetizacija. Uzeo sam ja tu neke pare od sponzora, ja sam morao da platim sudiju, svu opremu za obojicu, ceo onaj prostor, onu halu. To nije hala, znači ti sad pričaš hala i sad neko zamišlja u glavi Combank dvorana, hala Pionir, ono, 40.000 mesta, druže, to ako ima 400 kvadrata ta hala, znači diskoleris. Ne znam kako to da je prazan prostor sa ringom. Tako te nije sramota šta priča. Šta dalje ljudi kažu za Riđa, dobio si ovo... Čekaj, što nisi pokazao klipove gde nije žuta monetizacija, nego zelena monetizacija sa Riđijem. Čekaj da imamo to. Gde smo klipovi sa Riđijem? Dobro, ovo Steva me previo, okej. Ovo je klip. Ovdje je bio Riđi u klipu, opa čutimo. Imao ga ovdje u nekim klipovima. Evo, dobio sam dete. Znači, naš, ne priča o tim klipima, priča samo naš, kako je njemu teško, kako je njemu loše. Samo se žali lik. Nevjerovatno. Ceo onaj prostor, onu halu, ja ne znam kako to dete nije sramota šta prije. A ti si sigurno od sponzora, ne znam koliko ima sponzora u box meču, ali sad ćemo da vidimo koliko ima sponzora u box meču. Ne mogu, smara me, ali ima, ako ima jednog sponzora, on nije uzao ljudi ispod... Pa moja procena, on ove brojke i na hype, ako im je dobro prodao priču, nije uzao ispod, za klip, 500 evra. Sigurno nije uzao ispod toga, 100%. Ako je uzao ispod toga, onda je glup kao kurac, jer on je mogao da naplati to minimum 500 evra, minimum. Priča. Šta dalje ljudi kažu za Riđija? Dobio... Lukas Ilni rekao da je sve ukupno platio 100 eura lik Kenja 20 sat, eto. Mislim, ja ne znam, to je rekao Luka, ali kao, verujem da ne bi slagao. Mislim, kao, nemam pojma. Mislim, ima razloga da Luka slaže, ne bi li bio pravo oko te drame, ali kao, ono mi stvarno ne delo da je nešto mnogo skupo. Ajde da kažemo i 20 eura. Opet u profitu. Dečko, može da dobro, kurac, kaže dobio si ogroman broj followera zbog njega, druže, 50k imaš pre njega, više od 15k nisi imao, šta bi ti učinio te poznatim retardom, vraćamo se. Dobio si ogroman broj followera zbog njega. Ali za Riđi Kenja. 10.000 imaš pre njega, više od 15k nisi imao. Pa da, nije imao ništa, imao je 3.000. Ana Jelsa content. Šta bi ti učinio te poznatim? Kaže, da nije bilo Guldenita, niko ne bi znao za tebe. Sve činjenice, sve ljudi pišu činjenice. Sve pišu činjenice, vidi ga, samo što nije krenuo da ga drka. Ja, ljudi su na mojoj strani, konačno, moji fanovi je 10 godina. Druže, nemoj se blamiraš, pogledaj buraz, evo ti činjenica. Činjenica broj 1, 32.000 dislajkova, 26.000 lajkova, samo ću ti. Aha, pošto ti inače puškom terao da snimate, znači ja to vidim. Kako sad provociramo njegove fanove, tačno znam, ubadam ih, u mozak ih ubadam. Besni su trenutno, ali tu je... To je Goldi! To vam kaže. A, pošto inače puškom terao da snimate, mali niko ne bi imao pojma da postojiš bez njega, on je stvorio kad ti je Čale... Kao da ti je Čale, što je ironično. Ironično, lik kaže, niko njega nije terao, ni na box meču, ni što on je hteo. To se slažem, lik je sad ovo uzeo i lepo iskoristio ovo što je Riđi ispo glup i snimio klip, iskoristio
u svoju korist u klipu. Tako da Riđi, samo si usrobu razono. To video je nešto u tome. Mali, niko ne bi imao pojma da postoji... I dalje Golden Eater retardiran, ono, ne može da se opere previše, ali uspio malo da se izvuče. Bez njega on ti je stvorio kao da te čale, što je ironično. Za šta da te plaća? Kobre, Riđi, nema Frende, pojma. On je tebe digo. Ako na njega misliš, ali kao, znam da Luka Silni nije, Golden Eater nije, gledamo klip, ne znam. Frende, ajmo Bako sad da koristim za preglede, ovo je dobra fora. Što su ljudi iz pozornog će Baka sad opet da uleti kao i u sve što se on umeša, znači ne, kao nije potrebno, ali on se umeša bez ikakve potrebe. Aj ovako, ja ću da uzem 10 malih cigana, udeću izrabljivaćih za pregled, samo ću ti hranim na empatiju i to. Nemoj da sam te čuo da si pisnul, ti jasno pičkice na male, jel može tako? Ili ćeš da se iznerraš buraz kao što se svako iznerra buraz i da budeš po zonu kao ono, puši bre kurac, se ozimaš dete za kontent. Nemoj da se seraš bre. Što ja, buraz, nikad nisam uzao nekog malo neko dete buraz za kontent? Što? A što, buraz? To je Rom, čovječ, izvini, 10 malih Roma. Što, buraz? Što? I nisam napravio njih buraz žurku. Što, buraz, nisam uzao malog? Mislim da nisam mogao da nađem. Ne da sam mogao da nađem, nego prođem na jednom semaforu u centru Beograda i pokupim klinca. Ne kontam? Što nisi? Pa nisam, buraz, jel neću da radim kontent na ono... Da pričam kako meni je stalo do njega, kako ja snijam zbog, da bi ja njemu pomogao, a ne zbog pregleda. Voli me kurac tebra da koristi neko malo dete za kontent. Jebe mi se. Tu mi onda imamo i Luku Slinavog koji mene izaziva na box meča, mi smo dobri, evo vam, znači, naš DM. Opet lik priča kao da se kumili, mi smo dobri. Nas dvojica dobri, dopisujemo se posle box meča, kaže objavit će. Dopisili se 3 dana, upoznali se jednom i to je to. Što daješ Rome kao primjer kad i sam znaš ko su Romi? Pa zašto su svi pola youtubera koristilo Rome? Simi koristio Geđu, Kimi koristio Medžija, šta je sljedeće? Ćale, koristim Uđu. Vlog. Šala, respekt za Uđu. To je snimao, ceo dan snimao sa mnom vlog kao ovo. Ono, pitao me, ja smijem da snimam, brate, uživaj. Realno, snim ja Branka, da iskoristim Branka, da napravimo Branko i ja troll, Branko bi pristos na kec, da Branko i ja iskoristimo, da ga kao izrabljam za kontent ovo ono. Učim ga prvo plivanje Branka, prvo kupanje Branka, prva hrana Branka, prvi bioskop Branka, prvi dejt sa nekom ribom Branka. Gledamo se ovo ono, znači tu slinavi idiot izda bukvalno... Vi mislite da njegov kontent stvarno težak, mislim, sad se obraćamo o njegovim fanovima 2 godine, pogledajte vi kontent, pogledajte kontent. Evo ćemo, neću najpopularniji, to je snimao 500 godina. Vi mislite da taj kontent težak? Imaš malo dete, on koristi u svakom klipu, mu je Stevan, Vavana, Vavana, Stevan, Simi, Miki, Vavana, Stevan, Riđi, Vavana, Tamara. Samo vrti ljude. Imaš da ja ne mogu, buraz, dici imam jedan klip Delića koji je presmešan da ga koristim, buraz, bomba. Da snimam ovako neko sranje, kupio sam buraz, ono, ubacio sam 10 kesa u kadu i kupam se sa kesama. Zašto s kesama? Eto, niđe veze kao i limuni, isto liko retardirano. I da snimam oko neke glupave klipove. Buraz, vi mislite ovo stvarno teško, buraz? Recimo ovaj klip, ne znam da li je obišao stvarno 100 McDonald's, ali ako je obišao ovaj klip je respekt, razumeš? Ako je stvarno obišao, nije ih obišao, ali nekih obišao i 10-15. To je respekt klip, to je respekt, pocimo se da obiđe. A buraz, ti dovedeš nego u klip, kenjaš nešto u klipu, buraz sad remeni, to je to. Bolja živa. Kakve veze imaju Baka, Luka itd. za napuštenje YouTube-a? Ne znam. Cijel klip mu se zasniva na prozivanju mene, Bake i Luke Silnog. I to je to. Poznanstvo, drugarstvo... Ja prozivim na tebe stvarno, brate, si normalno. Da bi njega pot... Brate, jebi ga, brate, s kim god da snimaš ispada iskorišćavanje. Nije, zavisi na koji način snimiš. Ako ja snimim buraz klip sa Bobijem, gde se Bobi i ja kao dva drugara sprdamo, koji smo na istom levelu u svakom smislu te reči, u smislu ne kao levelu popularnosti, nego vidi se da je normalna komunikacija između nas. I drugo je da sam ja doveo malog buraz, ono klinca koji nema za leba, i da sam ja snimio i da se ja kao prema njemu kao ponašam kao brat moj, naš, kao pomoć ja tebi, da ljudi pišu u komentarima, jao kako si ti divan, to je mnogo drugačije, realno, tako da kontaš razliku, baš je drugačije. I oni to znaju, oni namerno, oni su jako dobro upućeni, oni su veoma, nisu oni uopšte glupi, oni su jako, mislim glupi su ovako, ali su jako namazani i bezobrazni. I oni tačno znaju šta će da prođe za content. I oni tačno koriste to, ne bi li dobili preglede itd. i ne bi mi ljudi pisali GOAT, RESPECT, RESPECT, DOUBLE V, COMMON V, COMMON V, oni drkaju na te, razumeš?
To je fora. Podržao baka. I onda meni neko kaže u klipu Buraz, a evo ga ovaj čmari se cijelo JT sceni. Ja Buraz isprozivao, nema koga nisi isprozivao, samo ne znam na koju foru se ja čmarim. Ja bato, usro se ono, usro odnos sa 95% youtubera i sa 100% tiktokera. Ali ne vez. Digo bi se malo pritisak od ovih glupaka, samo kad se setim komentara njegovih glupih fanova, plakanje. Pras, Luka je natjero tu riđe da se... Drugarstvo, poznanstvo, znaju se samo tad VTF lik se gubi. Ne, ne, on ne kapira, znači biti prijatelj, znači biti poznanik i kolega. Okrene protiv mene, kad Riđi kad je vidio da je baka podržao Luku i Riđi tu uskače jer vidi korist. Riđi je vjerovatno isto iz... Da li stvarno mislite da recimo njima, da li stvarno mislite da se oni čuju svaki dan ono sa Mikijem? Da se čuju često, da brinu za Mikije i to. Pečurka kaže, svi da pritom najjačeg Bojanović 89, Pečurka, mrtvi kocka. Ljubite brat, Čurka! Ovo si ti što najjače znam tvoj profil, tako da zapratite Čurku. Da li stvarno mislite da njima stalo do nekog Mikija? Boli ih bre Kurčina za Mikija, to je fora. Boli ih Đoka za Mikija, kontant. Kako je bilo na HTVL, HLTV Award show Šarke? Brate, bilo je top, bili su, gledali smo juče ono sa Nikom, Zajvuom, Buraz Blejca bila. Iskro baš bi bilo do ja, brate. Pozvona, ajde, Baka će možda i meni da kupi iPhone. Riđi, tebi će, ti ćeš dobiti... Ja bi ovaj kanal Šarke morao da renemujem u Goldanito fan kogu se njime baviš. Ne, fora u tome što, mislim jebi ga, sad je aktualno Goldanito tema i bavio sam se jednim ono kad je bila drama po 4 mjeseci i to je to. Tako da očigledno ne pratiš live-ove kad ne radim Goldanito. Ali jebi ga. Ti sad ogroman hejti, tebi će ljudi postao. Lupi subi i budi redno na live-ovima svako večer u 9. Ovoga pisati, made by Goldanito da kupi. Podržao Luku i Riđi tu uskače jer vidi korist. Riđi je vjerovatno isto iz pozona. Ajde, Baka će možda i meni da kupi iPhone. Riđi, tebi će, ti ćeš dobiti sad ogroman. Manhejti, tebe će ljudi posle ovoga pisati made by Goldanito i kao hoće i on iPhone, nešto iz tog fazona. Kako je lik nametno svojim fanovima malim Buraz, ono aš dajicama, da pišu sad made by Goldanito, Buraz. Evo, on im je sad kao, sasvim slučajno sam spomenuo to da će ti to pisati. Mislim, nešto tako od prilike. Evo, 100% mu to pišu. Znači, lik im je sad ubacio glavu, e, sad ćemo da mu pišu made by Goldanito. Igram prekiti futbol. Vidimo, brat, igramo. Igram prekiti futbol. Vidimo, brat, igramo. Samo da nečem Goldanita, Buraz, ono, da nije naveo klinci. Kao, ja sam rekao da će oni to pisati, kao ja sam predvidio. Ne, ti si im bukvalno ubacio u glavu. Evo, sad, evo, potpisao vam da mu to piše. Evo, made by Goldanito. Evo ga, evo ga, evo ga. Evo, made by Goldanito. Ćao, zdravo. Ona, verujem je, evo iz cijele tome priče. Ja sam vam pokazao da smo Luka Slinovi i ja bili posle boksa. Recim tako isto Riđi, tipa da Riđu pišu. Riđi, tebi će sigurno pisati jeben ti mater, Riđi. I klinci će da pišu jeben ti mater, razumeš, da si mu bacio glavu. Debilni. Meča, i sad navuko legit ono hate na lika, još veći. Ari sve to. Tako da mi je valjda jasno da je razlika između tih ljudi i mene što bi oni prodali svog člana porodice za malo slave, a ja... Jeste, druže, jeste. Lik istripo da su mu svi zabali nožu u leđa i da se... Mislim, ja razumijem Goldanita, ono, da ga proziva ceo Balkan su... i onda lik imao stvarno osjećaj da su svi ukrenuli leđa pred njega, ali... Jebika. Ice T, hvala na subu. Može svom članu porodice... Sara Vučković, Ilija, hvala na subu. Penzionista sam sa svojom majkom pre 15 mjeseci porodice za malo slave, a ja pomažem svom članu porodice i penzionista sam... Zašto si nam to rekao? To je nebitan podatak, Goldanito, ti samo rekao da prefleksuješ i da se kurčiš kako si ti car. Boli nas kurac. Ajmo dalje. ...sa svojom majkom pre 15 mjeseci, tako da mislim da nismo isti. Nekako kad baka bilo što od ovoga umeša svoje prste i vidite šta se desi. Da li razumete? Samo povežite malo priču. Riđi, mali naranđasti, izgubio si. Izgubio si jednu veliku priliku da postaneš ozbiljan na YouTube-u. Sad ćeš samo imati par TikTokova, niko te neće ne gledati. Ajmo jedan cold edit za ovo. Da li razumete? Samo povežite malo priču. Riđi, mali naranđasti, izgubio si. Izgubio si jednu veliku priliku da postaneš ozbiljan na YouTube-u. Sad ćeš samo imati par TikTokova, niko te neće ne gledati jer nikada nisi imao ni jednu ideju ili ti bilo šta i bukvalno si made by Goldanito, to je to. Veruj mi, bio si milicu. Sin, ljudi su to prihvatili i bilo je... ...interesantno. Sad treba samo laseri da mu ispada iz očiju, bro. Pšu, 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 gromovi. Sad se samo random neće TikTok. Ja, Nevanja Ćozić, hvala na jednom euru, brate. Kako, i ništa drugo neću raditi. A slušajte sad ovo, znači mi na primjer... I uvijek ćeš biti made by Goldanito. Pa, wow, pa, wow.
Što najveće nije pečurka, ali jeste pečurkin Insta, Bojanović 89. Pa zato sam i rekao, brate, da je možda pečurka, ali to je stvarno njegov Instagram. Paseta i Šarketa, koji TikToka, koji ništa drugo ne. Opet ću mene spomenuo da čujem. A slušajte sad ovo, znači mi na primjer imamo... Napuštam YouTube, niđe, ono, dve rečenice rekao napuštio YouTube-a u 46 minuta dok sam ja stigao. Či samo proziva mene, baku, Luku Silnog. Nemoj da će osjeći, hvala naš 2,5 evra, ako smiješ, brate, doneri sad 50 evra. Baku praseta i Šarketa. Hvala, brate, ne treba ljubiti, brate. Koji, šta god ja da uradim... Oni te doveo riđe koje je niži i lakši od Stevana 20 kila. Ma ne, to naravno da nije spomenuo to. Ja mu ne ide to u prilog da on to spomene, logično. Samo žele po svaku cenu da ocrne. Čekaj, Buras, kako nego ko se blamira u klipovima baka praseta i čačka nos u lajvu. Glumi budalo, može da proziva Goldenita. Ljudi! Odradite ono vaše. Neću ništa reći. Svaku jebenu cenu. I na primjer imamo i guha koji su uradim, ništa drugo neću uraditi. Slušajte sad ovo, znači mi na primjer imamo baku praseta i Šarketa, koji šta god ja da uradim... Ko košta litar vina? E, ne znam. Tek treba da budu u prodaju, ali mislim da će negdje biti flaš oko, lupam sad. Nest. A neće, ja mislim, biti ispod 15 evra. Što je dosta za flašu vina. Mislim, dosta. Ono. Jel flaš vina imaš da kupiš za euro 2, buraz imaš ono za 7-8 već solidne i preko 12-13 su već ono zbiljnije. I imaš da kupiš i za 2000 evra. Banujte ovog slobodno, dečko se vidi da je glup kao kurac, slobodno ga banujte. Bola, samo ga banujte. Žele... Urajite to, moderatri. Svaku cenu docrne, po svaku jebenu cenu. Ta koji je sa TikToka, koji ništa drugo neće uraditi. A slušajte sad ovo, znači mi na primjer imamo baku praseta i Šarketa, koji šta god ja da uradim, samo žele po svaku cenu docrne, po svaku... Ja to ne želim, meni se to nameće. Moraš da razumeš to. Po jebenu cenu. I na primjer imamo i guha koji se druži sa njima, ali je totalno lik onako neutralan. Tako da hoću da vam pustim i šta je taj lik? Guh neutralan, sad ću ti ja kažem što je guh neutralan. Guh trola i boli ga kurčina te bra, njemu se jebe. Rekao? A kao, ne znam da li se sećaš, mislim da se ne naljuti guh što da sad spominjem. Mora da on je bio ono u drami, njega je Simi prozimao. Znači njega Simi prozivao i govorio buraz ono, a guh je ono... A guh je nebitalac, primjer ti dajem. Primjer ti dajem, znaš kao, trola. Znači njega bukvalno boli u... Primjer ti dajem. Znaš kao, to je sprnjica, a guh je pičketina raspala, primjer ti dajem, razumeš? Pa primjer ti dajem. U ono, lik je izgrađen, nema ništa od toga da skuplja poene da je dobar s Goldenitom ili s ovim ili s onim. Ne čmari se. Dok Luka Slinavi i Riđe su probali mnogo da uđu ovom u bulju. Guh nije toksik. Guh nema to u sebi da bude toksik. Ja sam toksik, baka je toksik, Luka vidimo da je toksik. Znači, mi smo toksiki, brate, ja ću ti kažem, Goldenito, popuši mi kurčina, tog od guha nikad ne šuti, nikad u live-u ne šuti. On će pogledat tvoj klip i da kaže, okej, brate, da gricka tamo načos, da bleju svoj novoj gajbi i buraz ono da bleju s 0-8, znaš, da ga zabole kurčina, kontaš? Šans. Ali, stvarno, guhu se jebe, razumeš, guh je ono, ne interesuje ga pola stvari. Znaš. Luka je čak i uspio da uđe u bulju i da se opaje. Uspio da uđe u bulju. Da proda prijateljstvo, da proda, mislim... Prijateljstvo, ne može lik, lik naziva njega, daaa. Gde si bio sa Guhom? Bili smo sinoć Guh i ja na nekom eventu za Kanter. Najveći kao event za dodelu nagrada na Kanteru. Gde vidimo šta je... Ozbiljne glave, bato, ono, blejali sa Niko, malo popili Niko i ja ono pivo, ja sam popio 15 komada i ubio sam se, ali nema veze koga boli kurac. Guh rekao koji je realno lik, ono neutralno, totalno... To nisu neke wow pare, razumeš od toga što on zaradio, brato, od tog videa. A, ovo Guh priča za Riđi, reakciju na Riđijev klip. Ali ovo bi ja isto rekao, mislim, ovo nema razlike Riđi. Evo ja sad kažem, Riđijev klip je jedan od najglupljih klipova koje mogu da se izbaci. Riđi priča kao da su ga buraz terali, ono, sačmarom tebra, da su mu upirali u glavu i rekli snimi s Goldenitom. Buraz, nikoga terao nije, lik je sam teo, zaleteo se, izduvo ga i sad se buni. Nema pravo da se buni. I najgluplji mu je klip. I to, u tom, što se tiče toga, sam na strani Goldenita, mislim kao, na strani. Podržavam sve što je Goldenito rekao. Tako da... I kako se zove, ono što... A Guh, kada pitaš da li je Goldenito cringer, on će ti kaže... Ja volim da pogledam neki njegov klip i da bude mega ironičan, da ga boli kurčina, razumiješ? Što je zapravo... A ja ne mogu burasto da kažem, ja moram da kažem da je lik retard, razumiješ? Veliko hvalno subu. Pa kao... To je velika razlika. Svetlana Pantelić, Sević, hvalno subu. Profit od svega toga je sam clout i sami pregledi i... A i Guh su pre prozivali, znaš, kad je on hejtovo Simija na live-ovima itd. Ili su mu neki pisali po komentarima, pa je on popizdeo
i hejtu i onda su njega hejtovali, buraz. Razumeš, samo zato što ono, su njihovi fanovi, Goldenitovi simivi, toksični fanovi. Opet kažem, nadam se da se Guh neće naljutiti, ali realno Guha trenutno boli kurac. Jer, brate, nije se direktno mešao u ovu dramu, komentariše, boli ga dupe, buraz, i on ima najjaču poziciju, ako mene pitate. Tako da jebamo se. Gledanost i broj ljudi koji je propratio čitav taj event i čitav taj događaj, što kroz TikTok, što kroz taj live, odnosno kroz tu premijeru. Maja Kujić, hvala na subu. I to je ono što je njemu zapravo najveći like. Ne samo njemu, nego svima koji snimaju za YouTube, buraz, razumeš? Ti ne gledaš, brate, da zaradiš od tih klipova, tog tipa. Dobro, se slažem. Bez za preglede, naravno. Normalno. I za popularnost i za followe na TikToku. Normalno, i to ste radili obojice, šta se žališ? Da, to je slažem se sa Guhom u pol... 300%. Nema pravo da se žali, nema pravo da traži, brate, i da očekuje da mu Goldenito daje bilo kakav novac za to što su snimali zajedno. Jer je, evo, kao što i on sam ovdje rekao, brate, i on... Ne, da ga je Goldenito plaćao, za to bi bilo glupo. Riđio trebao što... To se slažem s Goldenitom 101%. Cela priča oko Riđija mi je 300%. Da, mislim da ga ovi malo izrabljivu i da ga izmanipuli su, vjerojatno jeste Goldenito, ne znam, tačno ne mogu da tvrdim, ali vjerojatno jeste, znači da je lik govnar. Ali buraz, Goriđi da je pametan i buraz žuja, hvala na subu, ja, Nenad, Jeremić, hvala na subu. Da je Riđi bio pametan da otvori YouTube kanal i da snima malo buraz s Goldenitom, radi malo reakcije, malo snima s Goldenitom, ono zajeba se. I da iskoristi to i da napravi nešto, mogu, ali glupi, ne iskoristi ništa. On isto i... To je kraj cijele te priče. Nema polemisanja mnogo. Goldenita, samim tim što je dobio clout i koristio taj clout ako što je kačio te TikTokove, kačio videe i vamo tamo. Ajde sada. A opet s druge strane, ne možeš da očekuješ od Gedže nekog, realno, da otvori YouTube kanal i da napravi nešto. Realno. Mislim, kao ne treba polemisiti uopšte zašto ne može. Ili naš, ne možeš. Nije naš, nije realno. I onda je glupo što neko koristi Gedžu za pregled u smislu kao poput... što su krenuli da ga kao... Da kao, da priču, da snimaju kao da bi mu pomogli. Ne, nego hoćete ga koristiti za pregled i priznite buraz. I to je to, brate. Nego oni Kenju kao neće priznio buraz. Važi, važi. Ja snimio klip, zaposlio sam se kod Bakije. I to je neki restoran koji se zove Bakijino dvorište u Novom Sadu, ali to je bila fora za daily klipove. I ja snimio foru za TikTok kao ljudi, evo nas kod Bakije, došao sam... Zamislite, ovo je mnogo bitno. Lik je snimio, radim 24 sata kod Bakije i stavio kao Baki lokal kod Bakije u thumbnail i njegovi glupi fanovi koji nisu ni pogledali klip su krenuli da ga prozivaju da je izdao Simija. Zamislite koliko su njegovi fanovi retardirani. Kad su krenuli da prozivaju njega, a on u klipu je turirao Baku, znači baš je prozivao Baku, bio je na kontra strani od Bake, znači bio ono sve kao cool, normalno, samo iskoristio to za thumbnail i buraz. Njegovi fanovi su njega krenuli da turiraju i da ga prozivaju da on izdao Simija. Zamislite, pričao si, eto, morao sam još jedan da ono ispričam to, znači koliko su glupi, koliko samo glupi. Kod Bakinog restorana, pošto tamo svaki dan prolazim u Novom Sadu i slabije ljudi jedu, prosto, eto, nisam, znači nisam ništa uvredio. Aj nek pričam da sipam vodu samo. Ti koristio taj cloud ako što kače te TikTokove, kače ide i vamo tamo. Ajde sad ovo, ja snimio klip, zaposlio sam se kod Bakije. I to je neki restoran koji se zove Bakijino dvorište u Novom Sadu, ali to je bila fora za daily klipove. I ja snimio foru za TikTok kao ljudi, evo nas kod Bakije, došao sam kod Bakinog restorana, pošto tamo svaki dan prolazim u Novom Sadu i slabije ljudi jedu, prosto, eto, nisam, znači nisam ništa uvredio, nisam nikog uvredio niti bilo šta, ali tamo ljudi ne sede u tom lokalu, kad god prođem, bilo da je dan, večer, sve jedno, ali ljudi tamo ne sede. I ja napravio foru kao ljudi ne jedu vamo, razumete, kao sove se čuju, kao da nema nikog. I ljudi pišu gluposti tipa kao, gde je tvoj brabus, ovo ono. Ljudi su isfazono da sam ja ljubomoran na Baku Prasta. A sad čekajte ljudi da vas pitam samo jednu stvar, jednu jedinu. Kad je Baka otvorio restoran, ko je prvi otišao da podrži i snimi YouTube video i isproba hranu? Evo vam. Je li lik stvarno ovo izjavio? Jednu jedinu. Je li lik stvarno izjavio da on podržao Baku Prasta? Pa da nije bilo Goldenita, Baka bi pozatvarao lokale. Ja ne znam kako neko može da lajkuje ovaj klip, ovaj njegov klip. Jer mora bude ekstremno glup da lajkuje. Druže, svi mi, to je činjenica, svi mi, kao i ja, kao i ti, kao i Simi, kao i Čoda, kao i svi mi, smo snimali klip, jedemo i probamo hranu kod Bake da bi dobili preglede, jer je bilo u hajpu, nisi njega podržao, si dobar čovjek. To je ono o čemu vam pričam. On se predstavlja kao dobar čovjek, kao da je on humanitarac i sveti Goldenito kog ćemo da slavimo za 20 godina, ono, razumeš, kao slavu, zašto je on presveti Goldenito koji svima pomaže, a ne, ništa on zapravo ne radi za svoju korist, nego on mnogo dobar i on pomaže ovom narodu. Ne seri bre, sine bre, ne seri bre. Buljavi majmune. Baka otvori. Kako me nervira lik, šta je lik izjavio, on je podržao Baku. On je podržao Baku, bre, on je podržao... Ne, nego si uzao snimiš za preglede, kao i ja. Šta priča, lik?
Ja ću susrati Bora za ovog lika. Znači, ja prvi vam kažem, znači neću vas lažem, ja sam snimio, sam u tom trenutku radio daily, to je bio vlogmas, prošle godine, tačnije, da to je bilo pre godinu dana, jebote. Šarke kod bake. Evo ga, to je bio vlogmas, sad ću vam naći, nemamo puno da listam, evo vidite. To je bilo 24.12. i ovo je bilo 23.12. znam zato što sam radio daily i radio sam 15 dana daily pred novu godinu, evo 23.12. Ja sam bio u fazonu, daj neki klip da iskoristim, Bura zove ono i rekao, baka otvori lokal, nisam išao da jedem, daj da pocijam i baku da bude ono u klipu 3 minuta, čisto zašto je kao njegov lokal, eto još jedan klip da je bio baka, eto da, poslije naš kao, ne. To klip i klip s kaubem, to su dva klipa da je bio baka na mom kanalu. Ja rekao, ajde da uzem Buras pregled, da vidim da idu Buras svi da probaju. Rekao, ajde da probam i ja kad su svi već snimili. Si gledao što je Makedonac pričao za baku? Jesam, plakanje. Taj klip što je Makedonac, taj live njegov, je klip godine. To mora Glory Days da promeni sada. Klip godine sigurno. Tačnije 2024. pošto smo ušli 2024. Mora, 100% mora to bude. Tako da, nisi ti snimio, ja ti kažem kao njegov prijatelj, Buras. Evo pričam u svačije ime. Znači u ime čode ovih drugih, nansa se niko neće ljutiti. Buras, svi su bili u fazonu. To je kao da Buras bude hype oko mog vina, sad lupam sad, ne planiram ja to nešto da guram na YouTube-u i to, ali vam lupam sad. I da Buras uzme čode ili snimi nešto, pokaže u live-u ili itd. Buras. Znači kao, logično da će ono Buras. Okej, pomažemo mi kao njemu u neku ruku kao svi što rade reklamu i sve to, ali nisi ti to uradio Buras da ti njemu pomogneš nego zbog pregleda. Priznaj i nemoj da lažeš, bre. Nemoj da lažeš više. Ljudi su iz fazona da sam ja ljubomoran na baku Prasta. A sačekajte ljudi da vas pitam samo jednu stvar, jednu jedinu. Kad je baka otvorio restoran, ko je prvi otišao da podrži i snimi YouTube video i isproba hranu? Evo. Ovo je sigurno najveća glupost koju je lik izjavio u ovom cijelom klipu. Izjavio mnogo gluposti, ali ovo je najveća glupost. Ne znam koliko ima jedno 400.000, 300.000 pregleda. Ja sam odmah otišao da snimim i da podržim, zato što ja podržavam Dexro kad je napravio čokolade. Evo vam, znači, Goldenitu je Dexro... Pa i to si snimio zbog pregleda, bre, druže. ...poslao čokolade, ja sam odmah zato što... A da ti je poslao neki Pera Perić, ono svoj Buras, oho lepak, da je krenuo da proizvodi, da li bi ga podržao, koji ima 13 subscribera, a isto je youtuber, naš kolega, podržao bi ga kurčino moj, jel bi imao 3 pregleda na tome, jer je taj lik nebitan, a Dexrock je bitan kao i baka, i on se ti iskoristio za preglede, pičko jedna. Smo mi kao YouTube scena, zajedno se gradi. Iznervirao sam se, ne mogu gledati ovog lika, kunam se, diže mi prica koliko je ljiga, brate. Imao, brate, Dexrock, kako stvari napravio, Dexrock je u bioskopima, imao svoje šovo, išao sam tamo, njegovom kameramanu Bokilo sam napisao na Instagramu, Bokila me pustio unutra da uđem da vidim kako to izgleda, brate, napuni halu, klinci dolaze, on ima ono svoju publiku. Sad lik prepriča kako funkcioniše Dexrock, a klip se zove napuštam YouTube. Ovo je frape, ovo je... Dece koja ga obožavaju, ja sam to isto došao da podržim, iznenadio sam se. Tako i tad pre 2,5 godine sam stavio story kao evo me ljudi na Dexrock show i tagovo Dexa. Ti da nisi tu tagovo Dexa, njemu bi show propao, ja sam siguran. Čokolade kad je objavio baka, kad je otvorio restoran, ja sam prvi otišao. Ljudi, shvatite da ne možete... Ajmo svi aplauz i respekt za Goldenita. Svi u chatu respekt za Goldenita. Lazar Milovanović, baba, hvala na sobu. Mora respekt, ne, ovo nije brah, ovo mora, on je stvarno humanitarac, moramo da ga podržimo ljudi. Respekt, Gold, respekt, bravo, brate. Ne L, W. Bravo, Goldi, ti si naš heroj. Ja mislim da tebe nije bilo. Pijam, ne znam da li bi bilo ove YouTube scene, majke. Oni to kaže, napustio sam YouTube, tačka. Imate ako ste ljubomorni, da li me razumete? Ja nikada ni na koga nisam bio ljubomoran. Kad odem u teretanu, kada me neko pita šta misliš o novom Brabusu od bake, pošto kao znaju ljudi generalno kao drama i ovo ono, ja kažem, vrhunski auto, brate. Šta priča lik, Buras, da on ide u teretanu i da hvali bakin auto po teretani kada ga ljudi pitaju. Jel moguće da ovo lik priča, Buras? Mercedes, jebote, svi znaju da ja obožavam Mercedes i kada budem prešao na neki drugi auto, to će biti Mercedes. Tako da, od takvih stvari, takvih priča, znači ispada da sam ja bahat, ljubomoran, ljudi... Ne, samo si retardiran. Jedno je internet, jedno je stvaran život. Zato sam ja na neki način i štukao kada sam... Ljudi,
jedno je internet, jedno je stvaran život. Jedno je internet, jedno je stvaran život, nisam čuo. Zato sam ja na neki način i pukao kada se 10 ljudi okrene protiv tebe. I sad skoro mi je iskočio Panjković. Verovatno je hteo da dođem kod njega u podcast, evo da vidite Panjković, ali ja sam njega uklonio zato što je i on nešto oko mene kenjao. Je napisao Alo Gold, ja sam napisao Reci. Iće Damjan, Međo, Grbić, Aleksa, Kosta, Damjanović, Željko Žigić, Đorđe Milenković, hvala svima na subu, ljubez brate. Zato čipsa više nema, nije to podržao kad si reklamirao. Bravo Guše! Bravo Guše! Bravo! Respekt za Guha! Goldi, pičko jedan, nisi podržao moju čipsu od jabuke, zato ga više nema. Nema ga više u Srbiji, nažalost, jel ga nisi podržao? Bravo, bravo. Uopšte nisam razmišljao o tome, ali bravo Guše, bravo. Kasnije upitam te konta. Ja sam ga uklonio s Instagrama, nema potrebe da se ti i ja pratimo. Šta je? Ja sam vidite Panjković, ali ja sam njega uklonio zato što je i on nešto oko mene kenjao. I napisao je Alo... Koto, Alo Goldi, Reci, znak pitanja ne konta. Goldi, ja sam... Panjković me bacio klasičnog Panjkovića. Lik ne kapira da Panjković ovo svima radi. Panjković mene sine zašto je retardiran i onda ga okrem na telefon i kaže malo retardinja sa ono. Evo je Guha donacija. Respekt za Guha. Respekt. Ovo Guh buraz ono... Sino je random ljude. Lik radi 12 posla, razumeš? Lik priča na telefon, šiša... I buraz cucla mu neka mala dole, razumeš, i on i šiša, i buraz puši cim njegov, i buraz ono, bacati čakra, razumeš, lik radi 12 poslova što je istripo da tako on funkcioniš i ljubi ga brat, ja ga mnogo volim, mog brata Panjkovića, ali, sinovate buraz, liga je, koda buraz, koda gledam chat, ono, neke ribi lika, sino me, ja sam ga odpratio s Instagrama, me sinovo, jeee, what the fuck, druže. Ne, ovo je dokaz da lik retardiran, sigurno. Napisao Reci, kasnije upitnik ne kontam. Ja sam ga uklonio s Instagrama. Panjković ga sino, ovaj ga obrisao s Instagrama. Nema nema nigdje, ovaj klip je nešto najbolje što se desilo u Balkanu, kunac. Potrebe da se ti i ja pratimo, zato što i ti Kenjaš, po meni jedini koji nije Kenjaš, kim sam okej, je Delić. Sa Delić... Juhu, kako mi bacio jednu sad pojačano, ali neću. Rekao sam da neću ništa pričam za njegovu. Neće da sam korektan, nekad se čuvam i sa Guh San je okej lik. A ovi ostali bi... Guše, ti si okej lik, jesi čuo. Ja nisam okej, ja sam retard, Panjković je retard, Čode je retard, Baka je retard, ali ti si okej lik. Ali svaki moj korak samo do crne, tako da kažem. Sad vi razmislite da ste vi u mojoj situaciji, da ljudi žele da ispadneš Baha, da ispadneš. Onda pogrešio sam u podcastu neku reč. Ja prvi put ikada gostovo i... Sin jednako blok, to, gotovo. Mega tremu sam imao i umjesto izvor prihoda rekao sam izlivi. I ljudi su za to uhvatili kao ti nećeš da ljudi idu sle... Kako se meni nisu u istom podcastu sa Bobijem nisu uhvatili za neku izjavu? I Bobi i ja smo pričali, Bobi je malo više pričao. I kako i ni meni ni njemu niko nije uzeo nešto izvadio iz konteksta. Baš se čudim, baš mi je onako čudno to. Baš se zapitam svako večer kad legnem spavam kako baš nama, a tebi jesu. Prednju školu, izlivi prihoda, neobrazovan si, ljudi, ja sam iz maturskog i srpskog. Nego si teo da ispaneš cold, a Andrew Tate ispasi retarčina kao i uvek, to je cijela point. Imao pet, uvek i srpskog, imao pet i jako lepo se izražavao, samo što te zvi... Majko Milo, šta lik priča? E, ljudi, ako mislite da sam nepismen, nisam ja nepismen, ja sam imao pet i srpskog i uvek sam dobro pisao i čitao sam i recitovao sam najbolje u odeljenju. Golderito, šta je ovo, kod imaš 3 godine se pravdaš da si retardiran? Ti ne možeš... O, majko mila. Normalno da pričaš, da se izražavaš, da budeš elokventan, da budeš ovo, da budeš ono, kada to ljudi neće gledati, ljude boli kurac, brate, da ti budeš u klipu. Možeš. Ja sam dokazao da mogu da budem kulturan, elokventan, inteligentan, a u drugo vreme i da te jebem usta, razumeš? Jako je, možeš, samo... Ti možda nisi sposoban za to, neko jeste. To je fora. Normalan da onako ne smiješ neke gluposti zato što ti ako ti posle škole ili posle posla nebitno sad koliko imate godina kogod da gleda ti hoćeš da se relaksiraš. Gledajte deco 10 godina. Sreš i pogledaš neku. Duše zbog nas koji smo te hejtovali koji nas malo gledaju stariji su te pogledali neki 18 plus zato si dobio 30.000 dislike. Glupost da se ne smiješ doćiš ovo doćiš ono to je vrsta sadržaja. Pa teško da ću posle posla doći ja i imam 20 i kusur godina da ću paliti klip od Goldenita. Da se smijem, to je baš teško, to je možda čak i nemoguće. Znaš, možda čak i nemoguće. Baš nemoguće. Gaming sa Lazar JT, Andrix, valno su... Ide donacija od Guha, za evro, kako se... A ne, ovo nije Guh, ovo je Goldenito. Ja mislio Guh.
Srpski jezik, Goldenito 5, Šarge 2. Koji mi snimamo entertainment, zapravo zabavan, sadržaj zabavnog karaktera. Znaš, nećeš ti sad da gledaš brate Goldenita koji priča, dobro, u izuzetak 40 minuta, ne znam koliko. Neće nešto... svako niko preko 12 godina da te gleda, 14, ajde 13, da te gleda nikad, a kamoli ne ovaj klip. Realna priča je da ljudi to ne bi gledali, tako da, ovaj, hoću da vam kažem da sam, da me psihički tako neke stvari su počele, znate, ja sam rekao da sam jak, ali mislim da sam bio dovoljno... Druže, ne znaš ti šta je kad napadneš Barbie, Afriku i Yuki Ku u njihovom prime-u, u njihovo prime vreme, kad napadneš obe u isto vreme, kad krenu njihovi ultra fanovi da te napadaju, e, to sam ja proživao. Ja sam proživao i Barbie, Afriku aktivno, Yuki Ku, po svim mrežama, znači po TikToku, po Instagramu, po YouTubeu i kačio klipove i ultra ih prozivao. Znaš ti ko je to spam komentara? Znaš ti ko je to spam poruka? Znaš ti koje su to kletve bacali na mene? Bato, ne da sam ostao jak, nego mi je bolo kurčina me nešto zabolila te bro. Nešto su mi šlajderala jaja te bro u rikverc, eto tako. Znate, eto mobil donate kaže, ali najjači lik uvek pecka malo kroz video i zabavno mu onda odgovori problem je kogu god gotimo čodu, lik bi izgubio svaku dramu jer ne zna šta priče pre dva mjeseca kad si gledao. Ništa, ja nisam razumio. Čelavi, Joe, Lee, Oliver, Princip 14, Petar, Grahovac, glavno sobu. Dovoljno dugo, najviše dugo sam bio jak za tako neke... Ti ovaj hejt, Bura, što dobiješ, što je mala maca. ...neke stvari. Također ima Minjo je pričao neke gluposti i kasnije mi je napisao ti si moj brat, čekaj. Ovi si dalje čuo sa Maminjom. Maminjom u Buraz priča kako će da mu kara Švecu. On i Maminjo su Buraz na prstu dupe, ono, i dalje su bomba. Vrisko. Znaš da sam... Brate, znam da sam sjebu, izvini, ali znaš da se brat zajebavo, znaš da te volim i da te... A znaš da se ne zajebavam sad sekunde, blago gluvima, ali stvarno blago gluvima, ne zajebavam se. Bar da su bili gluvi ovaj period, ovo nelju dana dok je Goldenity izbacio ove klipove. Smatram drugom, ne bi te vodio u svoju kuću da nije tako, ja sam ga samo sinove, sagledajmo situaciju sa te realne strane, da niko tu nije za mene, nego ljudi žele moj pad, jer realno ja kad god sam... Ma ja ne želim tvoj pad, Goldenity, da ti meni živi, zdravi još 100 godina. Ostani tu gdje jesi, Buraz, nama svima smiješno što ti snimaš i to je svima super. Znaš, volimo i da pogledamo tvoj klip, malo da ti zrištim u facu, to, tako to i mora. Tako da niko tebi ne želi pad. Nego si samog sebe sputao, sapleo i to. Neki ozbiljniji projekat, bilo je tu puno glupih klipova i sve to. Mnogo, ne mnogo glupih nego svi isti, glupi alajd. Box match je dobar. I ono 100 mekova što sam ispratio u 50 protiv klipa. Feature fun, hvala su... Koji se ljudi uhvate. Bio onaj neki dečko outlayer, ali on je zanimljiv recimo. Kako se zove, zato što on kritikuje celu YouTube scenu. Kao, on se uhvatio za neki moj klip, obacujem limun u bazen i tako nešto. Je realno, to je jasni glup video, ali... Prizno je, bomba. Prosto na mom kanalu, kada nisam došao do tog... Čekajte, dozvam čokoladu, jede mi se čokolada surovo. Treba mi šećera, malo mi pao šećer od ovog buraz, majmunoliku. Samo hit, jahta i mi, i samo hit. Nivoa da mogu da baš mnogo lagano da živim, nego moram da se cimam i radim brda. Jao ljudi, još minut i po da završimo klip, da se oprostimo od ovoga i da bežimo. ...nje video koji ne treba da uložiš, u koji ne moraš da uložiš da snimiš. I to je činjenica, tako da, eto, ljudi su se recimo i za to, za moj content kao... krenuli su kao do Kenjaju, kao bacaš limun u bazen, kao... Brate, pa ajde ti probaj sa svim tim mesečnim troškovima. Aj, probaj ti da baciš limun u bazen. Kao, ađe, imaš uzmet? Ja, 1000 limuna. Au, brate. Nije, kao, baciš limun u bazen, kao... Brate, pa ajde ti probaj sa svim tim mesečnim troškovima, pritom da su od YouTube-a nešto mega zarađuje, ne... A druže, zašto ja to nisam snimio? Samo onda, ne, onda zato ja ne izbacim klip 4 meseca. Jel da izbacujem? Da izbacujem, da odlučim da izbacujem kao ti izbacio bi, vjerojatno nisu neko sranje. Ali Buraz, ja neću to radim. Ja neću da budem debil kao što si ti debil. I onda uzmem da izbacim klip 4 mjeseca. Tako nemoj da sereš da si imaš u klipova. Či ti si sam odlučio, kakav retard. Kao da ima neki deadline da mora da izbaci 100 klipova za ono 3 mjeseca i onda lik ispucava sve klipove. Buraz, nemoj da izbaciš klip ako ti je sranje. On lik izbacuje klip po svaku cenu. Kakav debil, kakav dečko degenerik. Majmo Minjo kaže, ja ne znam što ima Minjo sere kad skamuje za pare, koga signe prvo tipu i gledanice po Forex, pokupi pare i nema ga gori od GM Trade-a, Jarnik, obraz mu John. To jeste.
Jedina moja greška, evo sad mogu javno da kažem to. Mislim, govorio sam to par puta, ali evo javno ću ponovo reći, ali se ne stidim se to. Mislim, stidim se toga što neče, ali kao priznajem krivicu. I na jednom storiju sam pre 3-4 godine okačio Forex. Tad je tek krenuo cel taj hype oko Forexa, nisam ni znao šta je to. Okačio sam, neki ljudi su mi rekli da to ono prevara, da brzo ono treba da batalim. Završio sam s tim likom, okačio sam story da se izvinjam svima i to je to. Tako da, eto, to je jedina moja mana gdje sam okačio to. I priznajem da sam failovao, jer nisam znao šta je, izvinjam se na tome i to je to. E? Pričao si, rekao si to, eto. Sad imam te neke stalne sponzore, vidjeli ste to i u box meču, ali... Da, ja kao i svaki drugi čovjek, kalkulišem svakog mjeseca koliko mogu da potrošim i smatram da je to sasvim normalna stvar, tako da... Lik je nevjerovatan, lik priča kao da snima za indijsko tržište, pa njemu drugačije. Pa nama je svima isto, Goldenito. Istih milion pregleda meni i tebi donosi iste pare. Milion pregleda ti skupiš donosi ti te pare, milion pregleda ja skupim donosi mi iste te pare. Ne znam šta se čudiš čudu. Samo je tebi loše. What the fuck, tjera. Milka, sora, da, na čokolada. Šećerna bolest, ali nače. Ništa, ljudi mi u principu žele pad. I u početku su sada stavili bili baka šarke, sada žele pad i... Ma ja ti ne želim pad, brate moj, da ste meni živi zdravo. Mora si imam vode, ljudi. Sasvim normalna stvar, tako da... Slušajte ga, idem da si imam vode. Ništa, ljudi mi u principu žele pad i u početku su sada stavili bili baka šarke, sada svi žele da se okome protiv mene. Sad, kako ću ja tačno premostiti preko toga, vidjet ćemo, ali ako ti nemaš podršku drugih ljudi, teško ti je da nastaviš to da radiš, uprilike, to je to, znači. I po TikToku svuda, razumete. Kivok, hvala na subu, ljubite brat. Lupite like, lupite sub, dobro što je na stream. Ja, vidjet ćemo, a žele pad, sasvim normalna stvar. Čuješ te rekao. Da, ništa, ljudi mi u principu žele pad, i u početku su šta stavili baka šarke, sada, svi žele da se okome protiv mene. Sad, kako ću ja tačno premostiti preko toga, vidjet ćemo, ali ako ti nemaš podršku drugih ljudi, teško ti je da nastaviš to da radiš, uprilike, to je to, znači. I po TikToku svuda, razumete, jer kada, kako da vam kažem, kada 10 ljudi krene protiv vas, onda su ljudi sve zvane, okej, to je to, kao, nije upravo, ranije je bilo 50-50, zašto kao, šta, kao, rentirana od te gluposti, ali, ja sam vam i pokazao, mislim, ja ne znam zašto ja pravdam, ja sam još veći idiot, jesi, ti će najveći. Moja publika je tu uz mene, ali kao oni se svi zajedno... I jesu, što znači ima jaku publiku. Glupi su, ali ne veze, bar su odani, lojalni smo. Drže i smo zvonu sajde da jebemo sad Goldenita. Ja s kim sam problem, sam brate, chillam, šetam po Novom Sadu, šta. Ne znam dok kad ću praviti pauzu, sigurno da će biti. Mislim da sam se za sve osvrnuo, pažljivo. Mislim, oslušajte ceo klip, nemojte premotavati te gluposti. Hoću da se... Lo kraj! Sad moram malo od YouTube-a i od svega toga. Kraj. Ajmo respekt. Ali godirio kamion, koliko ja znam nije. A ne, što plavo, treba budemo tužni.